Što? A? Što? Pitam šta radiš, što si došao duž, da si se... Čisti pušku. Što? Šta radiš tu? Ništa, sedim, čekam Boki da zapalim. Šta ću? Što tu? Pa šta ću, gdje ću, šta? Hladno na polje. Imaš nešto belo, to ne. Hladno, gladan, nisam ništa jeo, Mikim dao pa ću. Hoćeš picu? Ja sam htjela da ti dam danas, rekao mi Nenada da ti ne dam. Ma ne, bilo mi glupo, odvratno, vas dvoje uzeo pa pola pačeta, pa ja bi dao najvećem neprijatelju. Ja kunim ti se htjela ja sam da ti dao. Ja bi dao, druže moj, slušaj, najvećem koša. Kunim ti se htjela sam da ti dao. Pa znam ja bi to, još smo u dobu okej okay, odnosno, nismo u... Još se šokirao. Hoćeš picu da hoćeš? Još vidim, ova uzela picu, pola pačet, brate, nisam ništa jeo. A dve jeo su uzeli. Po otkud znam da nisi jeo? Pa zato što su njih dvoje jeli. A da, bravo. Razumiješ? Da. I ova uzela pola pačeta, ja slušam. I ne može, boli je želudac, ja znam da ne može ona jesti. On uzeo isto pola i kaže ne može, hladna mu. Ja se tresem koliko sam gladan. Pa što mi nisi rekao? Zato što sam pokrao neki hranu tamo, to jest nisu meni pokrali. Meni kad bi uzeli, ja ću im ruke. Kome, Boški? Pa i tebi su. Ovoj maloj, Ine, što je držala hranu ispod kreveta. Ozbiljno? Nije ni bitno. Dobro. Ja, i Tamara i Sofija tu drže. Ja sam kriv zato što nisam stavio kod sebe. Tako je, ovdje. I o čemu se radi? I njih dvoje, i ovaj uze dva. Ovaj uze dva pačeta, aj donesi, aj. Hoćeš vegetarijanu ili kapričozu? Kapričozu. Čuj vegetarijanu. Kako vegetarijana? Kada sam htio jesti vegetarijanu, ja bi sad bio... Ti bi bio sad u... ...s grilom ko ti. Brate, i uzeš je, ladno, dvije pune pice i odnesoš je. A, pitao je bebica do duše skoro svakog. Možda jeste vas. Neću tebe da pita jedno. Ali čudim, mene je začudlo od nje. Da, jer ono i ja smo okej, okay, razumiješ? Da, smo mi sad da se bodemo, ne znam. Naravno. Razumiješ? Jer ja ne bi mogao nikog tako da ne pitam. Ne samo, pogotovo ne nju. Strašno. Da, naravno. E, tamo neću ni paliti dok ne uzmem kutač. Jao, baš. Aj joj, sad jedno, 4 sata imaš. Ma joj, brate, šta ti? Čuj, 4 sata. Ma znam. Sve to laganica. To je, ma da. Majne dame. Ja. A ja rekao Boki, rekao, ako se desi. Šta je to? A to je ostalo? Pol. Aha. Pa, što je, pozaposlio si, lud. Ma ja i to što kažeš. U stvari, odmah ću podarati. Pa bravo, da, dok dođe ona i... Ja, rekao Bokio, rekao, kad budi dolazla, rekao, ti priđi, rekao, pošto se ona, rekao, neće sa svima pozdraviti. Ja, majko. Ja sam znao, rekao, ti priđi, rekao, za stolom, i rekao, uzmi ruku i poljubi, rekao, dobro došli. Međutim, nije uče. Ne, nema, ne sam prepazilo, da. Ali kad ti uzdaneš, da će on... Ti za mene. Obezbeđenje? Da. Ti si jedini lik koji ima obezbeđenje u Zadruzi. Lično. A dobar, kruži. Ima dobru dušu, ima ja, dobru dušu, jest. Da. Zato ga mi gotivimo svi. Da, da, jeste dobro. Ti ko ministar, non stop pored tebe mora da je obezbeđenje. Plus ovi napoli. Da, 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 ali dobar je ovako generalno. Da, da. Mislim, mi se sad ne znamo, ne znam nija koliko, znaš, nije to sad. Ali smo ovako se ga zgotivili jer je, znaš, nije kvaran. Ti odmah na čovjeku vidiš je li govno ili nije, znaš. Nije, da. Luckast, jel nije kvaran? Još ako uđe bivša, to će biti hit. Tvoja? Pa njegova bivša, Ivana. A, Ivana Kuljić. Ne znam je lično, ali sam je gledao. Da, znaš ko je. Znam ko je i gledao sam je u Zadruzi. Kao gledalac. Bila je okej? Okay. Pa bila je okej. Okay, nije dala nikom da priđe da. Muškarcu, ne, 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 ono, bila je okej, okay, ali je pojenta što on još uvijek slab na nju, vjeruj mene. Ali jeste, ma, ova šta... Kenja kao. Ma ja. Da, kad uđe gotovo, ja. Pa ja mislim već da. Da. E, hvala. Evo te sunce, rekao šta bi, ko da smo pucali jednu na drugu, uzeš je pice, odoš je, ko je jebe mene. Jebi ga. Šta će? Šta si radio? Šišao si se. Kad? Proružno si zove. Ha? Proružno si nešto. Pa šta ću jebi ga? Kad nisam srećan jebi ga. Joj! Ko nema u kocki ima u ljubav. Da. Napravio sam para nekih, ako ćeš uraditi ću to, nekada sam sebi nala. Ja me ne prozivaš što sam dala. Nema potrebe. A? Nema potrebe. I ti se nisi setio čašu soka da mi kupiš na žurici. Gdje da ti priđem na žuricu, da me udaljiš ko ovog malo prije, pa da... Ne.
Što udari čovjeka? Zato što evo je Marija, meni se ruke tresu, noge mi se oduzimaju, šta je tebi? Okay. Šta on, evo, šta kaš? Da, uplašio me. Ulazi Sveti Petar, Bože pomoć, ulazi mater tvoja, pa šta? Usplahirio se. Okay. Nije uopšte ljuta na mene. Što bi bilo ljuta, šta? Ništa se nije desilo, šta? Malo se družili, to je to. Da li si za diskretno druženje? Diskretno, komac. Da, diskretno. Vidi ga. Ko su oni što su nam napravili snimke? Neki naši fanovi su Hander i Mixi. Dobri, neki dobri novi. Su snimci. Baš su brutalno. Pogotovo ono na kraju kao iz crkve, izađemo ona i ja. Dobre, odozvole slikano ono. To stavili moju sliku ono s finala, ono što imamo na... Da, ono, da. Zrku stavili, izmontirali, posao. A što nisi htio od Bakša da uzmaš picu kad te pitala žena? Nisam htio, izvinjate, zašto sam bio ljut, ja. Eto. Jer ja ne bi mogao da mi je neko, da mi je najveći neprijatelj. I da je pola metra od mene, a da imam dvije velike pice. Zola, znaš kakva si. Ja znam kakva si ti, zato mi je bilo čudno. No, dobro, da bi ti onda se lovi. A pripostavio sam da ima veze s njim, tako da nema veze, ne zamjerim. Ali si čuo kada je šapnuo, kada je rekao nešto? Nisam čuo majke. Ne znam, da zga, ne znam ni da zga pitala. Jesam, kunim, di se. John Wayne. Gdje su te nove stvari što si mi pričao da imaš? Je li sređeno ono tamo? Nikom ništa, nisi ja. Ja ću sutra. Pomoći mi, mam, našao sam, ne treba što. Ne, ja ću. Šta gdje su nove stvari? Pa svaki dan nosim različito. A ja? Pa i ti. Sad ću mamino da nosim. Dobro. Možeš imati neke čarapce, nešto ako ima na... Došla mi je mamica. Je li moguće? Tebi u radionici sve? Ma da. Sutra da. Željko dolazi u apartman, on je svoj, da. Jel ćeš da ga vidiš? Čeperca. Da. Kriju ću ti ja kod hotela, ćemo da ga šetamo. Tamo da pitam Perca. Da si igramo svi. Tamo da pitam Perca rezultat, kakvi su napolje. On sve prati. I NBA i... A to je futbol, sve. Da, futbol, sve. Ti ništa ne ideš, jebate sam. Ništa. I ne mršavim, čoveče, ne mršavim. Da, spusti to, čoveče. Pa imam gaćice. Dobro. Dobro, okej. Okay. Ja sam... On mi je ko brat. Ko brat od tetke. Da. Antona. Uvijek te hvala. Ali ja sam... Kad smo bili zajedno prije, majhen. Pa znam. Jes majhen. Pa volim ja nju. Čak smo, mislim, jednom gledali na YouTube neke snimke. A nije negativan lik, ali u ovom realityu jesi. Ko ja? Ali za ove stoke treba da budeš. A viš koja stoka? Stoka. Rekao mi je Boža. Ili ideš utra na rođendan? Da, da. Stok. Više nijednu riječ niti progovaram, niti idem. Danas je pričao na jedi govna. Samo sam je rekao nešto što sam trebao reći, to je to. Da, da. Majke. Ne, više nijednu riječ. Što plašiš da se ne zaljubiš? Zato što meni neko ko se kunije u dijete za neke stvari, i meni da slaže, a predstavlja mi se kao drug, to kod mene ne pije vodu. To se mogla ti kleti za... Zato što sam ja te... sam jednom u afektu se zakrila, da neću više da budem sa tobom. Zato što sam te volio, što sam bio 3,5 godine s tobom, volio. To je okej. Okay. Volio. A više me ne voliš. Ma da sad posle pice. Sad će posle pice biti ljubav groce. Vidiš kakav si. Groce? Ja. Šalim se. Uki, ljubim te. Baćemo tako ga, ugasit će se samo. A šta tebe bi da tražiš mene? Šta si ti mislila da sam pobjegao iz realitija? Pošla sam da te tražim i da moramo te nigde. Izgubio si se ni traga ni glasa od tebe. Ne bili napolju, samo pjeva, malo zrzala se. Hladno, nije baš najmio. Kako tebi nije hladno? Kako bi popila Zola dva piva večeras? Oh, bilo bi dobro kad bi imala pokoje, ti i ja. Da. Možda bi nam se drvence i javilo. Hoćeš da idemo? A? Ajde, pojedi pa da idemo. Da, bi sigurno. Da nam da, po jedno 4-5 komadića. Da. Da, lagano kroz ja ću go... Ja, U stvari ti ne smiješ. Da. Ne smiješ ti. Tebi 7, meni... Meni gorano. Dve gorane. Pa za njega ništa nije, pa bugari konji. 150 kila ima. Jebem te usta ja, 150. Jebaš mu usta. Što si mi jebao, jebao si. Ali više ne mogu jesti, majko mi.
Stavi to za posle, ispod jastuka. Ma odnosi, vrati tamo, bebići, ne bebići. Stavi ispod jastuka, možeš da jede, ne brini. Neću ispod jastuka, evo, stavi tu, stavi. Hoćeš da ne buka drveta? A neće dati. Otkud znaš? A neće, 100%. Hajmo posle emisije. E, baš će se javiti u 6. Hajmo sada oprovoditi, pa ću ja. Ma neću. Neću, ne mogu, samo se iznerviram kad mi ispali. Neću. Drvo, pozovi mene iz ogla ako možeš. Nemo, neću, i bolje da ne.